svima, to sam ja, Kondukter. Danas idemo do jezera da otkrijemo razne vrste cveća koje raslu u periodu krede. Zato hajte sa mnom u T-Rex Express. Svi u voz! Cveće za mamu. Hajde da se igramo vodiča. Ja vodim. Svi za mnom. Neću da pratim Shiny. Hoću ja da budem vodič. Ej, super, volim da skačem. Tone, ne skačemo više. Sad se vrtimo. Vidi, Bani, mamino cveće. Hej, sad sam se setio. Tiny, ti si htjela da potražiš cveće za mamu, jel da? Da, jer danas je mamin poseban dan. Danas se mama odmara. Nazvat ćemo ga Mamin praznik. Mamin praznik. Lepo ime. Da, to je dan samo za mamu. Ne mora ništa da radi. Samo da se odmara. Znam, hajde da joj spremimo poklon. Poklon za mamu? Sjajna ideja. Kakav poklon? Znam da mama voli veliko crveno cveće. Hej, da joj poklonimo veliko crveno cveće. Ja ću naći blistave školjke i napraviti joj krunu. I jednu za sebe. A znate šta ću ja? Veliku, ogromnu ribu. Hej, znam mesto gde ima i cveća, i školjki, i riba. Jezerce, tamo ćemo joj svi naći poklone. Tako je, Badi, kod jezerceta ima mnogo cveća. Što se tiče cveća, od njega uvek kijam i to... Ne, znam... I to jako, ali ne znam zašto. To je jedna sjajna ideja. Onda, pteranodonska ekipo, idemo T-Rex Expressom do jezerceta. Spremni? Kuda ste krenuli? Idemo u avanturu. Da, s tatom. A ti se, mama, odmaraj. Danas je mamin praznik. Wow, mamin praznik? Da, samo uživaj kod kuće. Da uživam kod kuće? Divna ideja. Važi, idem odmah da plivam u moru. Sunčam se na stenama i malo odremam. Lepo se provedite. Ćao! Ćao, mama! Šta je? Karte molim. Idete do jezerceta? Da, ja ću naći veliku ribu. A ja blistave školjke. Ja ću naći cveće. A ja ću s tobom, Tiny. Uradit ćemo to zajedno, kao ekipa. Baci dvojku. Imate sreće. Kod jezera ima i riba, i školjki, a boga mi i cveća. Nadam se da je crveno. Svakako ima i crvenog cveća. Ali znate, nije oduvek svuda bilo cveća. Ovako je jezerce izgledalo u doba Trijasa. Bez cveća. Bez cveća? Ali u periodu jure pojavilo se više biljaka i cveće. Vidim neke cvetiće, ura! A sada smo u periodu krede. I gle, svuda raste veliko, predivno cveće. Jedva čekam! Cveće! Ali zapamtite, oko cveća uvek zuje neke pčele. Zato pazite na pčele! Sljedeća stanica, jezerce! A deco, želim vam da nađete ribe, školjke i cveće! Crveno cveće. Gle, Badi, žuti cvetići. Kakvi mama ima. Da, i mirišu kao mamini. Od ovog cveća opet kijam kako da mu dolijam. A znam, odoh ja da pesam. La la lu. Ja ću ti pomoći, Don, kao smatrač. Ali najpre, ekipo, rasporedite se tamo gde ćete tražiti poklon za mamu i javite mi se da znam tačno gde ste. Ja sam ovde.
smo ovde! Dobro, a ja sam ovde. Tajni, vidi, pčela! Znaš li šta je kondukter rekao? Gde su pčele, tu je i cveće. Dobro. Onda prati mene i pčelu. Dobro. Jedna gomila za blistave školjke, druga za blistavije, treća za najblistavije. Ti si najblistavija. Da, moram da načnem novu gomilu. Ovo cveće je drugačije od ostalih. Imaju dugu stabljiku i manju cvast. Našoj pčeli se sviđa. Da, kao da ga miriše. Sada odleće. Idemo. I ovo cveće je sasvim drugačije. Ali ni tu nema crvenih. Gle, Tajni, ova ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 latica porađenih u krug. I male roze šare unutra. I pčela ih miriše. Šta je to u sredini cveta? Kao neki prašak? Ne znam, ali čini mi se da ga pčela uzima. Možda joj je to omiljeni deo. Da, možda. Opet odlete. Hajde, pčelo, nađi nam veliko crveno cveće. Tata, vidi, nešto pljuska. Wow, to je neka velika riba. Zaronimo. Eto, to je bilo jedno veliko pljus za malu ribu. Da nastavimo s ribolovom. Znaš šta ja volim? Ribolov! Lepe su, ali nedovoljno blistave. Premale, prevelike. Je li ovo školjka? Ima noge! Imam hipotezu o pčeli. Ona voli da sleće na sve vrste cveća. Lako je proveriti. Vidi. Da, sada sleće na svaki od žutih cvetova. Crvene cvetove, nađi nam velike crvene. Nedovoljno velika da bude poklon za mamu. Tako mi iguane, kakva riba. Bravo, pterodoni! Blistava, ne baš blistava, mala, srednja, bezvezna. Vrlo blistava. Ne znam da li ih je dovoljno. Wow! U redu, ekipo, skupite se svi ovde na obali. Šta? Zar već? Wow! Tata zove, hajde da se vratimo. Treba da se vratimo, a mi smo našli žuto, roze i belo cveće, ali nigde nema crvenog. Kud ode pčela? Adi, vidi šta je našla pčela. Veliko crveno cveće. Jej! Wow, savršen poklon za mamu. Biće presrećna. Hajde da ih uberemo. Ne, nemoj ih brati. Mama kaže da je cveće živo i da je samo za gledanje, uživanje i mirisanje. Tajni, a da odnesemo mami celo ovo deblo? Bati, sjajna ideja. Hajdemo. Neverovatno! Našli ste veliko crveno cveće. Aha, pčela nas je odvela do njega. Mada smo pretražili svo cveće oko jezera. Da, pčela izgleda voli cveće svih boja. Jeste, Tajni. Pčele vole cveće jarkih boja. Čini mi se kao da pčela pije nešto iz cveta. Da, pčela pije iz svakog cveta nešto što se zove nektar. A dok pije nektar, nešto drugo joj se lepi za noge. To je polen koji pčela prenosi od cveta do cveta. Jel od polena nastaje još cveća? Baš tako. Umeš da koristiš dinosauruski mozak. Dođi, dušo, još malo. 1, 2, 3. Otvori oči! Wow, šta to
ogromna riba za mamu. Veliko crveno cveće za tvoj vrt. O, rastu iz debla. Prelepi su. Svi pokloni su naprosto predivni, deco. Srećan mali praznik! Srećan praznik, dušo. O, pa ja sam najsrećniji pteranodon u celom mezozoiku. Hvala, deco. Ups, zaboravio sam. Opet. Apća! Šta je? Ćao, ja sam dr. Scott, paleontolog. Kako je to zujanje? Jeste li znali da pčele postoje još od mezozoika, doba kada su živeli dinosaurusi? Oduvek su činile isto. Zujale su i pomagale biljkama da se razmnožavaju. A kada pčela sleti na cvet, potrazi za ukusnim nektarom. Polen iz cveta joj se zalepi za noge. Pčela prenosi polen na drugo cveće i tako nastaju nove biljke. Cveće tako pomaže pčelama, a pčele cveću. Prve pčele i cveće živeli su sa dinosaurusima, a nama je drago što su i danas tu i što još uvek pomažu biljkama. I zato, izađite napolje, otkrivajte sami prirodu, budite naučnik u svom dvorištu. Jeste li znali da T-Rex Express putuje svuda po eri mezozoika? Pogledajmo mapu. Imamo period Triasa, Jure i Krede. Da posjetimo doba Jure. Vladala je topla i vlažna klima sa džunglama i šumama. Mnoge poznate ptice i većina velikih dinosaurusa poput Stegosaurusa živjeli su u Juri. I to je samo jedna od stanica T-Rex Expressa. Vreme je za pesmicu. I to znači ribu. Šta to želi? Moja Tiba kaže mnogo riba!